Gimnazija Branko Radičević proslavila je svoj 105. rođendan, a izvedbom najpopularnije predstave Vilijama Šekspira San letnje noći pred mnogobrojnom publikom u pozorišnoj sali u Staroj Pazovi učenici gimnazije obeležili su ovaj dan. Glumila sam Puka, šumskog đavolka. Zbog čega si baš odlučila za taj lik? Pa zato što sam ja kao osoba razigrana i onda to prosto mi se svidio dok sam čitala delo, tako da pronašla sam se u njemu i onda zato sam ga izabrala. Volimo Šekspira, pa smo hteli nešto od njega i usaglasili smo se svi da to bude San letnje noći. Igrao sam Lisandera i igrao sam Vratilo Pirama. Pripremanje Šekspirove komedije povodom ove svečanosti trajalo je danima, gde je bio uključen veliki broj učenika i profesora ove škole. Ove godine tematski okvir sveden je na Vilijama Šekspira i njegovu komediju San letnje noći, te su naši đaci, kao što ste mogli vidjeti, odlični glumci, odlično pripremili i izveli neke scene iz istog. Koristi su pokazali svoje muzičko umeće, a za scenografiju i za te neke detalje bila je zadužena profesorka Sofija Milošević, koja je takođe koleginica, profesor srpskog jezika, ali je predavala umetnost i dizajn nekim odeljenjima koja su bila angažovana na tu temu. U predstavi učestvalo 13-14 glumaca, delili su uloge, neki su izvodili i po dve, imali smo i nekih poteškoća, eto to podelimo sa vama, neki su u poslednjem trenutku se razboleli, tako da je danas bilo onako baš tenziono pred sam nastup, ali mislim da je sve na kraju ispalo kako smo i očekivali. Gimnazija je za ovaj dan škole izabrala baš 28. mart jer je tad rođen naš slavni pesnik Branko Radičević. Danas smo na početku nagradili učenike koji su ostvarili značajne rezultate na međuokružnom i na republičkom takmičenju, kao i koleginicu, bivšu penzionerku, pedagoga Pinki škole koja nam je donirala knjige za našu školsku biblioteku. Šta je podrazumevala ta nagrada? Pa nagrada je bila u vidu knjige i zahvalnice. Gimnazija Branko Radičević u Staroj Pazovi imala je dug razvojni put. Privatna gimnazija otvorena je 1918. godine i često je menjala lokacije da bi od 1970. godine došla u Svetosavsku ulicu gde se i danas nalazi.